Moji gosti i u narednim minutima su iz škole Branko Radičević u Vranju i meni je veliko zadovoljstvo što možemo da pričamo o uspesima dece ove škole i u narednim minutima. Sa mnom u studiju profesor Zdravko Veličković, profesor tehnike i tehnologije i razredni starešina ovom učeniku. Dobrodošli. Već ste naš rad gost i već smo pričali o tome da čini se vaše odeljenje ovako najviše iznedrilo ovih uspešnih, talentovanih učenika. Pa ja sam i prošli put pričao, možda ponavljam samo, ja za 38 godina nisam imao bolje odeljenje i bolje đake od njih dvojicu, Danila i Andrej, stvarno su to izuzetni đaci. A i moram da pohvalim i vas kao televiziju, jer izgleda da jedino vi pratite rad škola i đaka, sa čim sam ja zadovoljan, jer to je naša budućnost. Trudimo se zaista da svu decu iz svih škola onako da im pružimo onako mesto koje oni zaista zaslužuju s obzirom da su se istakli svojim rezultatima. Sigurno. Andrej Jović, da ne pogrešim, učenik kog razreda? Sedmog razreda. Andrej, ti si osvojio drugo mesto na Republičkoj smotri radova Regionalnog centra za talente iz matematike i treće mesto, treću nagradu, takođe na republičkom takmičenju iz matematike koje nosi naziv Misliša. Pa čestitam ti. Ja, hvala vam. Dakle, matematičar pre svega ili ne? Matematičar, da. Reci mi nešto više da krenemo od ove republičke smotre. Koliko dugo ideš u Regionalni centar za talente? Pa evo, ove godine sam krenuo. Dosta dobro prošlo. Zadaci su zanimljivi, sviđaju mi se. I šta si imao ti kao zadatak, šta si pripremao za ovo takmičenje? Pa ja sam pripremao prezentaciju Dirichlov princip. Dosta zanimljivo, daje mi priliku da naučim nešto što nisam imao priliku u školi da naučim. Dobro. To ste učili u Centru za talente, je li tako? Ne, to sam kući učio. Dobro. Uz podršku svojih profesora, pretpostavljam. Jesi imao mentore? Imao sam mentora, da. Dobro. I kako to izgleda? Ti pripremaš jednu prezentaciju, ali tako, gde objašnjavaš neki princip, sistem rada ili... Da, tako je, tačno tako. Pa objasni nam malo, čemu se tu zapravo radi? Pa, uglavnom, prvo za Dirichlov princip, to je uglavnom kada nam daje jednostavne odgovore na različita pitanja. Tako možemo da rešimo različite zadatke. Evo, ja sam se uglavnom bavio na to da imam na temu COVID-19 u osnovnoj školi Branko Radičević. Uglavnom, to je, dao sam različite primere, naravno, zaključak, to je. I kakav je to u stvari taj princip? Eto, možda neki nisu čuli za to. Jednostavan princip. Dobro. Do kakvih si rezultata došao? Znamo da svako istraživanje onako rezultira nekim zaključkom. Koji su rezultati tvojeg tog rada? E pa to da je svako... To da je, barem u jednom odljenju, nastava uvek bila uvek da su išli svaki dan u školu. Da se nikad nije prekidala, da nije išla kombinovano ili online. Dakle, postojalo jedno takvo odeljenje u vreme pandemije? Da, barem jedno takvo odeljenje. Dobro. Profesore, koliko sad oni, prateći ove savremene trendove, prezentacije ostalo, koliko im treba podrška ili su oni već to sami... Znate što, vrlo mala podrška, da ne kažem da su nekad bolji od nas, što nas raduje. Znate, kad je prosvetni radnik najviše zadovoljan, kad je đak bolji od njega. A mislim da su oni stvarno dobri i sa vrlo malo pomoći ili nekog mentorstva, oni postižu izuzetne rezultate. Kad dete radi kući, za sreću imaju da imaju podršku porodice. Roditelji su stvarno i kod jednog i kod drugog izuzetno dobri po tom pitanju i daju im maksimalnu podršku, jer ne može sama škola. Ovde imaju podršku i roditelja, tu smo mi, rezultati su tu, nema. Koliko često oni zatraže neku dodatnu konsultaciju, nešto van časova? Pa zavisi iz kog predmeta, ali traže. I to je dobro. Uvek traže više. Znate šta, kod nje nije lako biti ni prosvetni radnik. Morate uvek da budete spremni, jer oni uvek su spremni na iznenađenje i to baš ovako dobro iznenađenje, tako da mora da se pripremite, jer ići na republičko takmičenje nije mala stvar. Ali dobro je, kažem, ove emisije su izuzetno dobre da damo podstrek i drugima, jer
mi imamo neku fobiju ovde kod nas i đaka i nastavnika, da su uvek neki drugi bolji od nas, što nije tačno. Znači, mi imamo izuzetne rezultate i na republičkim takmičenjima, tako da ja pozivam decu da se probaju, da vide da nisu sve drugi bolji. Mnogo puta smo to dokazali, mi žijaci. Tako je, tako je, iz mnogih predmeta i ne treba deca da uopšte, čak kažem i kolege, neki se tako malo plaše šta ću ja na republičku, ima mnogo bolji, pa nije, odete da vidite, nema neki bolji. Tako da, dobri su. Ne treba, dakle, podcenjivati sebe, naprotiv, stvarno su se naši učenici sa juga pokazali kao vrlo uspešni, tu su i dobri profesori koji rade sa njima i deca su jednostavno još uvek, možemo da kažemo, malo drugačija ovde na jugu zemlje i stvarno se trude da stiču nova znanja. Ja iz nekog dugogodišnjeg iskustva znam za završni ispit. Kad smo bili bolji, recimo, od Beograda, onda su nam dolazile 500 kontrole. Kao da mi ne možemo da budemo bolji od Beograda. I kad su bile kontrole, mi smo opet bili bolji od njih. I onda sad, to je prebacivanje, vi prepisujete, mi ne prepisujemo, i tako dalje, i tako dalje. U stvari, nema tu pravila, znači, onaj koji radi, za njega nema zime. Ja kažem, Jović je izuzetan đak i meni je posebno drago, on je ovako skromno dete i fino, ali on je isto svestan đak, nije samo matematika, on podjednako srpski, piše pesme, ide iz drugih predmeta, fizika, hemija, na takmičenjima, tako da stvarno su... Svaka čast. Drugo takmičenje, treća nagrada, takmičenje Misliša iz matematike takođe. Da. Kako je ovo takmičenje? Pa zanimljivo, daju nam pet zadataka, kratkih, ali vrlo zbunjujućih, tako da mora malo se razmišlja. Da li tu predstoji neki nivo, mislim, gradski međuokrug ili se tu odmah ide na... Pa imaš osnovno takmičenje iz Misliše i onda odmah posle toga se ide na republičku, ali samo ako imaš 100 poena. Dakle, ti si osvojio 100 poena i nakon toga i treću nagradu na republičku. Da. Kakva je bila tamo konkurencija? Koliko si imao poena na republičkom? Pa tamo sam imao 20 poena. 20 poena. Od? Pa imao ukupno 25 poena. Dobro, to, da. I kakva je bila konkurencija, kakvi su bili ostali matematičari? Pa, dosta dobri su bili, ma nije baš bila konkurencija. Više bilo da li možeš da se izboriš za neku nagradu. Dakle, pet zadataka i svi po 5 poena, ali tako? Otprilike. Da, svi po 5 poena. Dobro. Dobro, i šta ti je tu, kakvi su to zadaci? Su to zadaci sa kojima se susrećete u redovnoj nastavi ili ipak nešto drugačije? Pa, evo sam, mnogo mi je pomogao to što sam vežbao za regionalni centar za talente, ali uglavnom to je malo teži zadaci nego ovo, uobičajeno na nastavi. I kako se ti pripremaš? Je li imaš neke posebne zbirke ili? Pa, imam posebne zbirke, pomaže mi to testovi što su radili prošlih godina. Naravno, da pohvalim nastavnicu Draganu Đelić, mog mentora Milana Stojanovića i moje roditelje. Oni su ti svi pomagali, ali tako? Svi pomagali, da. I bili podrška. Dobro, svaka čast Andreji, tako. Čuli smo već, dakle, iz srpskog zapaženi rezultati ove godine, još jedna republička nagrada za pesmu, takođe treća, je li tako? Da, Svetom Savije. Imao sam takođe i za mudrosti, za pilote. Uglavnom u vojsci se radi to za pilote. To je sve treća nagrada, ali na republičkom takmičenjima. Šta je tebi cilj? Eto, sad si sedmi razred, jel tako? Šta ćeš, koju ćeš srednju školu? Šta planiraš? E pa još nisam odlučio, ali uglavnom planiram gimnaziju. Matematički, pretpostavljam, smer ili ne? Pa, uglavnom da ima veze sa matematikom. A i, evo, kao što sam rekao, još nisam odlučio. Da li te zanima informatika? Da, informatika me dosta zanima. Dobro, dobro. Pa, profesore, rekli smo o kakvom se đaku radi, zaista to se i vidi. Koliko je potrebno truda njihovog? Da li su to učenici koji postižu sve i nastavne i van nastavne obaveze, jel se oni
jesi ovako društveno aktivni, da li nešto treniraš, da li imaš vremena, ima li vremena da se družiš sa vršnjacima, ima li vremena za sve jednostavno ovo? Ima za sve vreme da se družim, da treniram košarku, da vežbam za takmičenja, da pišem pesmice. Šta je tu najvažnije? Dobra organizacija, pretpostavljam. Dobra organizacija, da, tako je. I naravno dobri nastavnici. A znate šta, oni nisu, ja sam im prošli put rekao, nisu oni štreberi koji bi rekli naši ovi mladi djaci. Oni su svestrani, druže se izuzetno dobro. Znači nisu samo da se knjiga i ništa drugo. Znači, izuzetno se druže, bave se sportom, tako da su baš, što mi je drago, jer ne može samo knjiga, sigurno, imaju vreme i za sve, ali organizuju se dobro i stvarno su. Kad vi vidite dnevnik, đak u toku godine ne dobije nikada manju ocenu od petice iz nijednog predmeta, znači da se spremaju, tu nema... I ova takmičenja su tako koncipirana, zaista, ne može samo učenje na pamet dovesti do toga da vi napravite neko istraživanje i prezentaciju, da dođete do nekih novih rezultata, da nešto izanalizirate i da to bude vrednovano ovako na republičkom takmičenju. Dakle, to podrazumeva neki rad sa razumevanjem. Tako je. Jel pomažu oni drugarima? Pa, svi se pretiču ko će da sedi pored njih, tako da... Zbog čega, mnogo vas vole ili nešto da ukradu od znanja? Dobro, sad i jedno i drugo. Stvarno su i omiljeni u odeljenju, a i pomažu im, tako da zato se druže, ali su dobri. Pomažete. Nećemo sad pred profesorom da li propisu od vas, ali pomažete. Odeši se ponekad. Pomažemo, naravno. Deši se, ali ja jedi. Dobro, bitno da možemo svoje znanje da podelimo i sa drugima, jel tako? Tako je, da. Pomognete svojim vršnjacima. Dobro, to je to, otprilike, jel ostalo nešto nerečeno, što se kaže? Po ništa, sem opet pozivamo svi da prate njih i nema zime. A jel tu ima one, profesore, dobro dok je ta atmosfera pozitivna i dok učenici imaju taj takmičarski duh koji je pozitivan? Ima li onog rivalstva možda negativnog ili ne udeljenog? Nema, ima, za mene je to više pozitivno rivalstvo, a nema tu zavidljivosti. Oni su stvarno dobri, svako nađe sebe gde će, za svakog ima mesto, tako da nema problem. Dobri su, aktivni. I to je dobro, kažem, čak i oni koji se ovako dvoume, oni pozitivno tiču na njih i po pitanju škole i po pitanju takmičenja, tako da su izuzetno dobri. Za svaku pohvalu. Čestitke još jednom i hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala. Bili su to Andrej Jović, učenik 7. razreda osnovne škole Branko Radičević, njegov razredni starešina Zdravko Veličković, profesor tehnike i tehnologije, koji je ovako na naše veliko zadovoljstvo češće gost naše televizije i našeg studija, što znači da je ovo deljenje zaista vrlo uspešno, zbog čega nam je vrlo drago. Naravno, osim što za sve vas stoji poziv da se takmičite, da uzmete učešće u svim ovim takmičenjima, stoji poziv i da nas putem našeg maila obaveštavate ukoliko su i učenici vaše škole ostvarili neke zapažene rezultate. Eto, povremeno se susrećemo i sa tim da neki učenici možda nisu prošli kroz ovaj studio, ostvarili su zapažene rezultate na republičkim takmičenjima. Naravno, mi ne možemo sve to da ovako na pamet ispratimo pored ostalih aktivnosti, pa vas pozivam da nas putem maila obaveštavate o zapaženim rezultatima vaših učenika.